ja i moji svi igrači, ali ovaj, vrlo retko mi se dešavalo da sam izgubio dve ili tri utakmice za stopce. Jednu izgubiš i to mora brzo da se to pretvori u neki dobitak, da ne bi to živio neke dva, tri poraza, to je već problem. Problem je za tebe, problem je pre svega za ekipu, jer suština je ipak u pobedi. Jer ovaj, mi možemo da pričamo da je poraz ponekada mnogo bolji nego pobeda, ali ovaj, mi treneri vrlo često kažemo jeste, pobedili smo, ali smo nezadovoljni ovaj, zato što smo od te utakmice želeli još nešto da postignemo.